Samo da vidim ima li. Samo da provjerim. Evo je, dolazi. Hajde u kuću, te mama tvoja. Nećeš ti men dolaz u evo doba kući. Gdje li si ti rajzovala? Jesi došla? Jesi, dolazi u kuću. Jesi, vidi šta ti je mama pripremila. Vidi, je lijep, ha? Kud si udala, jel? Kud? Jel se leva doba dolazi kući, jel? Jel? Sad ćeš ga ulizat. Jesu bila se njim opet, jel? Dobe. Nisi bila? Pa kud si bila u rožnoj materni? S kim se vucala? Kakim Halilom? Glavu ću ti razvoliti. Kakim Halilom? Koji Halil, da mi reci? Jel? Jesi mi rekla da si završila sa njim Rahmanom? Jesi rekla da je završila s Rahmanom, ja? Jel ti mama govorila? Jel ti mama govorila? Jesam ti govorila? Sad, odakle? Halil iz Ciriha. Iz Ciriha Halil. Aha. Pa hajde, dobro da hodi, ljubi tebe mama tvoja, hajde, da ljubim Janu, daj. Ljubi te mati tvoja, ma nek si lutko, pa što nisi još ostala, rano si došla u 4 kući ujutru. Ma ljubi te mati, haj mati te danas vodi da odmah sve prsten izabereš, haj, odmah prsten mati kupuje, haj, ti njeg Čiru zaruči, nemoj čekat da on tebe. Hajde, izvini što sam ja tebe malo, nisam ja znala da je on iz Ciriha, iz Švice, jebiga, hajde, halal ćeš ti materi, ljubi tebe mati tvoja, ti ćeš njeg zaručiti, neš ti čekat da on tebe, nemoj čekat, koliko ste zajedno? 10 dana, pa šta si čekala 10 dana, što mi nisi odmah rekla da ga zaručiš ti? Bezobraznice jedna. A haj nema veze, neće se mama ljuti. Haj ljubim te, haj ti se njem javi, reci, izvini što sam ovako rano došla kući ujutru. U 4. Na sabah, haj ljubim mati.